Evo, motorci mnogo obučeni, znači nemamo što tako. Idemo gore, slučajno sam prekinuo snimak, dule sklek, pokret je lek. Gledamo kako su ljudi obučeni na vrućini. 14. oktobar, 19. spomenik na putu ka Čigoti, idemo u šetnju. Juče 26 km tempo, prekliče 21,5 po planinama, Čigota pa Jelje. Tako da sad kad prošetate 15 km, u nekim delovima malo brže, malo sporije i oporavite se lakše, inače ako ga ne. Evo kad sam krenuo, sad osjeća sam pune noge, a ovo već nije, već ide lakše. Uđe kiselnik u mišiće, juče kad sam trčao brzo tempo, osjećaš kako puna pluća, stomak, sve butine, sve noge, struji kiselnik, kako pičimo tempo. Oko 13 na uzbrdo, 13 na nizbrdo, to je to. Evo nas sad tu, fantastičan pogled. Evo tornik. Naradena zove, ali je kao razdeljnije veće. Ovde kroz ovo uvek kad prolazim, uvek moram ovde da prođem. Ovde mi je checkpoint. Kilometra mi je sad ovde. Još do gore ima 3800-900. Satelit, to idemo dalje, mesto za izležavanje, pisanje, odmor, ovde dođu ljudi, postave stolice, one ležaljke, što bi se reklo, i izležavaju se. Dobar dan, šta je ovo? Aha. 2.54. Evo ona vam. To je to. Radičanin. 2.54. Odlično. Tako. A mi idemo. A Čigot. Laganica. 3.900 do gore. Čao, dulesk lek, pokriti lek. Diši duboko.
ovog mora da snimimo. Svaka čast, odakle si? Odakle si? Aha, treniraš? Da. Za maraton ili? Ma sad ovako čisto. Ne trenira više toliko dugo, sad više za sebe. Aha, super. Pa i ja sam 50 godina da ti ja trčim. Evo ti, ovo ti snimam malo za moj YouTube kanal. Sad malo odmah šete, ja sam cepao dole ima do Sjemenjeva. 13.300. Što tako turneja, ja samo da ispod Tornika, ono 10 km i nazad ide do ono. Znači, odavde si išao pa si vano. Aha. A da, dobro, da, ono dole, jer jezero. Da. A ovde si izašao na magistralu, pa jesi isto do, i iz podnožja se popio do čega? Jesi vato onaj za kvadove, ono stazu? Ovaj sišao baš preko ovoga, ima ova staza napravljena od ozdo, kao da prođeš malo čigotu, pa onda ona ide op, i onda oni kvadovima dođu na sam vrh. Vidio si onu stazu kako je šuljena. Da, dole, zove se mesto Čigota, ima i drugo mesto jedno, znači što nijem čovjek što ima iz Kragovica, on je tu, ima kuću, pa mi on priča da, nisam se, tako neki ljudi, kad sam ja bio prekci, ja sam subotu bio do Ljelja, ima samo Ljelje, ima 410, ovdje merim, ima 355, pa onaj tamo trebalo bi 1490, navodno. Jel se baš stopio na vrhu? Aha, ono podnoće. Da, ja sam prolazio pored jezera, ja sam sve išao asfaltom. Da, tu sam i ja. Da. Da, i onda došao pod, gde žičara završava, samo došao pod po tim. Znaš, ono isto, i kažem, brate, gde gore da se penjem. A onaj Kristijan, ako znaš Kristijana Stošića, da, on kad je bio, sad kad smo bili u junu, znaš, bio i on 8 dana, i onda sam sreo njega, kažem, bio ja do gore, brate. Isto tamo, ono podnože, pa obišao tamo, onako gore, negdje, sa strane ima neki put na kolicu. Imaš, dok je okružio, onda došao gore, ali nije direktno. Možeš ti ovom stazom ovako direktno, ne? I to je to. Cepi lagano, ajde. Nemoj da se predaješ, ono, do kraja života se nešto, ne? Uživaj samo. To je to, čovjek. Ćuprije. Svaka čast. Eto. Ode čovjek. Lagan. 20 km, 25 danas. To je to, brate. Zezanje, ono. Evo, bio je gore, znači, išao je dole negde ulicom i onda je otišao gore u podnožje Tornika i onda se, a prođe se ranije ovo Ribničko, ono jezero, i onda se spusti negde tamo, ono, skrena putem, otišao od ispod u podnožje i onda se popeo na vrh gore. Popeo se na vrh i sad se spustio nazad ovde. S vrha od ovde je 3900. Znači, do tamo je 10 i ovde do onog vrha mu je isto negde 5-15, do ovde 4-19, pa to što vam rekao, oko 19-20 km. To je to. Idemo dule, sklek, pokrit je lek. Eto, vidimo malo kako to izgleda. Da. To je za panoramu, malo sam se slikali. A opet ćemo. To je to. Ljudi izgrađuju kuće sve više i više. 9-2. Tako da tu se širi. Ovde je ovo Gajevi. Eto, tu sad ljudi. Pa, u Gajevi malo je ostalo, znaš, mnogo ne šire, nego su krenuli ovako ovdje da ređaju kuće. I ovo tu i tim putem. I evo jedan, ovu ovdje kuću na sred ovako puta, što bi se rekla. Čovjek napravi kuću na sred puta. E, šta ćeš? A, što vidio je da će tu bude put i trenutku nekomu dozvolio pre, nemam pojma, pre 3 godine, 4, i sad je uzao prodaje. E, znaš, jel je ono razmišljao, tu je super mesto, tu ću da uzmem lovu na sred puta,
tako to može, neki kafić. I to. Pekara neka. To je to. Ovaj čovjek iz Pilsa, čovjek iz Ćuprije, ovaj. Čekao ovaj prvi put. Ako trčao Buda. Ovo se snašao, pa zna. Meditacija. Se vidi se iz daljine. To je to. Pa, dugo sklek, bokki, lek, YouTube kanal, da preknemo ovo snimam, gdje ste? Pa ćemo da negdje gore sa vrha ovdje snimimo ponovo nešto ovdje snimili smo, znači ljudi obuku se ovaj više i posle ovog vrućina danas na 20 stepeni ovaj, i misle da ako duvka ovdje vetar vetar da će da se oni prehlade, znači ne možete se prehladiti virka vetar i on vas u stvari ovaj suši i onda vi ako se malo preznajate, ali normalno ne da se previše obučete i da ovaj i onda se vi mnogo se ovaj, znojite što ne valja, tako da evo da vidimo i ovu kuću. Šta je odavde napisao, samo je nabuđio, počeo da napravi, nije ni napravio, nego šta ga briga, ima plac. Četiri kuće, prodajem četiri kuće, on ima četiri kuće. Vjerojatno čovjek uzme neke pare, neće da napravi cijele kuće, znači kombinacija. Neće da napravi četiri kuće, nego neće da napravi jednu kuću ili dve da je završi, nego ono ovako ogoli i onda ima pare da sagradi, a ovaj da sagradi četiri. Evo neko ovdje razbio je kako. I onda ih uzme prodaj, uzme lovo. Čovjek se odlučio tako. Evo sad imam nekoga, evo žensko, na putu za... za Katangu. Tako to znači YouTube kanal, dole slepo, lep, idem gore. Čega tu? Ćao, hvala, lepo, prijatno. Na planinarenje smo. Ključili sat, 1 sat, 31 minut. Skoro, to ide.